da je broj 885. Ono što bih hteo da vas pitam je sledeće. Taj pojam broja slučajeva, da li to odvajate, da li je to neka druga cifra od broja, ukupnog broja pojedinaca koji su identifikovani? Daću vam primer. Ukoliko su delovi tela jednog pojedinca pronađeni u četiri različite grobnice, onda se može izbrojati da postoji šest slučajeva veza. Da li sam ja to dobro razumeo? Odgovor, da, časni sude, potpuno ste u pravu, predsedavajući sudija. Dobro, a kada govorite o 885 slučajeva veza, recite nam o kolikom se broju ljudi, pojedinaca radi. Odgovor, bilo bi neophodno da izvršim odgovarajuće proračune, ali prema proceni reč je o 500 do 800 lica. Predsedavajući sudija, u redu, hvala. Izvolite, gospođo Vest.